Dačan, pozdrav, dobrodošli u novo izdanje podkasta Bora sa mnom danas u studiju gospodin Željko Petrović, trener nogometni trenutno u Zrinskom. Gospodine Petroviću, dobrodošli. Dobar dan, hvala, hvala. Euh, turbulentna sezona za Zrinski. Euh, imamo još nekoliko kola do kraja. Euh, može li se borac stići? Pa mi mislim ja kao sportista, ljudi koji mene znaju kako sam bio kao igrač, najviše me poznaju po tome, jer kao trener radio sam ovaj, u inostranstvu, oni znaju da se ja nikad nisam predavao, ne predajemo se ni sad. Ja sam došao u jednu ovaj, situaciju posle, posle Jakirjevića i Rendulića, gdje su napravljeni jedni stvarno fenomenalni rezultati. Došao sam na pola sezone, imali smo minus sedam, ovaj, moglo je to i ovaj, da se približi ili da se smanji, recimo, ovaj, razlika. Fali nam je malo sreće protiv sloge, tamo u 96. minutu primimo gol iz kornera i naravno kući takmica protiv borca. Mi igramo, mi se ne predavamo ja mislim da, da naš klub ima za mnogo što da igra. Mi smo, igramo za finale kupa, e, nije sve jedno bit treći ili drugi, ali borimo se da nekako da stignemo boraca. Ono, veliko si ime u svijetu nogometa u, ovoj, u ovim našim regionalnim razmjerima iznimno poznati. Proći ćemo kroz emisiju i kroz svoju igračku i naravno trenersku karijeru. Ali ovdje na početku htio bi da mi malo usporediš. Bio si u Engleskoj, radio si u Nizozemskoj, u Njemačkoj, igrao u Japanu, ono, Svijet si obišao kroz nogo. U Rusiju, u Portugalu, da, tako, u Anđiju, da, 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 u, u Boavišti. Da, ja mislim 12, 13 zemalja, tako nešto. Proći ćemo kroz taj dio, ali ovdje bih htio da, se, da mi malo usporediš kvalitetu BH Premier Lige u odnosu na evo, sve ovo gdje si bio do sada. Pa mislim, prvo, uporediti nešto je veoma teško. Ja mislim da je, da je Liga ovdje kad uzmeš a to bolje ti znaš i ljudi koji su sa ovih prostora kad se od kad se osnovala pa, do dan danas da je ogromno napredovala. E, ja sam baš prije mjesec ili dva govorio da je najvažnije za ovu ligu da biste shvatili ozbiljno var i smanjenje lige. Evo, čitam juče, prekjuče da se u 25. -u smanjuje liga na 10 klubova i od sledećeg godine dolazi uh VAR. Znači, ne može bolje biti za ovu ligu nego to. Igraš dva puta u goste, dva puta kući, ovako po ovoj Bergerovoj listi, ovaj, izbačiti program u treći krug i negdje gostuješ dva puta, negdje to je možda malo i... i nije, nije pošteno prema nekome. Uh -huh. Onda, da li je, nekad je bolje da si zadnji ili da si drugi, nego da si, da si prezadnji ili... Jer ako, te, ako, ako si u Maleru, zapanute ovaj najteže ekipe, ovaj kući, a igraš sa protivnicima s kojima se boriš recimo za opstanak ili za titulu, igraš kod njih kući. Onda ovo je fenomenalno što je ispalo. Mislim da je super da se da se stadioni prave, da se ulaže u infrastrukturu. Ovaj vidim da sad 3 4 kluba ovaj prave nove terene, što je veoma bitno. Ovaj, što se tiče našeg kluba, on je stvarno bombona, tu nema što da kažem. Zrinski je jedan gospodski klub, koji je toliko se izdigao samim tim igranjem u, u Conference League, u grupu, ne treba više ništa drugo da se kaže, osam puta prvak zemlje, dva kupa i igrat u grupnu fazu, to je jedan gigantičan uspeh. Ovdje u BiH ima dosta klubova iz perioda kad sam ja igrao još u Jugoslaviji, koji su stvarno bili klubovi na jednom velikom renomeu, međutim, od onog prokletog vremena što se ovdje sve desilo, dobro je i da se Liga napravila, međutim to je sad napredovalo mnogo, mnogo, mnogo bolje nego što je nekad bilo. Samim tim da se od 25. 10 klubova da je u Ligu i da ima var, mislim da će Liga biti puno, puno ozbiljnija i imaš više utakmica, između sebe jačih. Znači, ti igraš četiri puta proti Veleža, četiri puta proti Borca, četiri puta Sarajeva, Željo, Sloga, ovaj, Široki. Po... Samim tim i, imaš kvalitetnije utakmice i onda mogu, recimo, mlađi igrači da steknu brže iskustvo, da, da, da napreduju, jer vidimo HNL kako je napredao. Znači, tamo imaš četiri, pet ekipa koje su stvarno ozbiljne ekipe ali imaš i mnogo dobrih klubova kao što su i Baraždin i Slaven Belupo i Istra i onda najbolji ostaju i moraš da investiraš svake godine i dobro da, da, ovaj, da pratiš sve okolo da ne bi pao jer u deset klubova brzo možeš ti sa prvoga na šesto ili sa drugoga na sedmo. Znači moraš biti oprezan i samim tim tjeraju te da što da i dalje ovaj pratiš, tražiš igrače, razvijaš igrače. Možda je upravo HNL najbolji putokaz Tako za je. BH premijer ligu od kad se od kad je HNL smanjena na 10 klubova, od kad se uložilo u infrastrukturu. Dakle. Pa ono gledaš na TV-u, pa nema tu neke velike razlike, bilo koja evropska ligaška utakmica iz ovih baš najvećih. Ono, fino to izgleda Fina je ta kamera, fini su ti tereni Onako mali stadiončići popunjeni a Razlika je jedino što o, U Evropi su stadioni puni A kod nas nisu puni Znači ti sad ako Kacrinski Ako Bogde napravi tu trebinu I sve to fino zaokruži Najvrbatnije će doći još 3-4 hiljade Tako da ti sa 7-8 do 10 hiljada Ti si stvarno prelijep klub e, Ima ovdje klubova gdje su Gdje, gdje, gdje do, dođe publika Ali Evropske lige su stadioni od 60-70%, recimo, pa na gore popunjeni. I onda je to fino upakovano, kamere stoje fino, prate ljepše igrati, igrači se ljepše osjećaju. Ovdje, nažalost, nisu svi stadioni puni, ovaj, pogotovo dosta ekipa igra i na neutralne terene zbog pravljenja svojih stadiona. Način igre, način igre, ja ne bih došao ovdje da pogledam neke klubove, pa da, da, me, da me plaćaju, jer naš futbal se igra i za publiku. O, ja svaćam da se neki bore uh, za svoj sobstveni interes, jer je teško ako te jedan, dva put potjeraju nekog moj kolegu iz Lige, teško je naći posao, boriš se za spas i sve to, ali mislim da je, da je veoma bitno ako ćeš da razvijaš igrače i da praviš nešto, mora da se igra. Ovdje ima dosta ekipa koje ovaj, ne igraju, nego nabijanje naprijed, dvur, drži ovaj, i onda to mislim da je to malo, ovaj, da je to malo problematično. Da, to je ono, jel, sa, sa svojim prijateljima kad gledam utakmice, to mi je nekako glavna razlika, to što kažeš, nabijanje. I u HNL-u, a i u BiH, lopte recimo vrlo često u autu. Kad gledaš španjolsku, njemačku, englesku, ona je vrlo rijetko u autu. Pa, svi Ljudi joj libra. ne daju da izađe nikakav. Libra. U nas nekako imam dojem, ono, pa i pusti se ona u autu da se malo predahne. Ono. Pa, gledaj, mislim, nije ovdje lako radi trenerima, ja to sve svaćam. Ali ima ih, recimo, ovdje koji kao, pa mi ne možemo drugačije. Okle, ok, ti znaš možeš drugačije ili ne možeš. Ja mislim da možeš, nego nećeš da probaš. A onda, ovaj... E, Ja ovako često pričam svugdje i kad sam tamo, recimo u Holandiji ja živim 32 godine, ja isto sve branim s ovih naših prostora, jer ne dam da niko na nas, na Balkanu, nešto negativno kaže, jer smo mi učestvujemo u, u razvoju svih tih liga, već 50 godina igrači odavde, košarkaši, rukometaši, materpolisti, ali oni to brzo zaboravljaju kad oni dođu u gore. Koliko ima udjela od naših sportista već 50, 60, 70 godina. Ali ovaj mislim za, za, za razvoj jedne lige da je dobro da se igra. Uh то Ja to mislim. To mora da, da, da bude da je to sad, evo ga, Einstein izmislio nešto, ali igra se. Jer kad igraš, praviš bolje igrače. A ako samo e, najteže je igrat, ofanzivno. To najlakše je braniti. Svi nazad u Tako bunker, šlemove i ovaj i nabijaј naprijed ali ovaj najteže je napraviti treninge i voditi tu takmičnu i voditi proces treninga da igraš napadački fudbal da. tako e, čak da čak i na rekreaciji to se vidi recimo meni je najdraže kad na rekreaciji igram da. protiv malo boljih protivnika gdje se mi možemo braniti i onda fino čekat kontru neku i hop hop 1 0 2 0 Da, pa podležit. dobro, zavisi, nekad, gled, mi ne možemo da očekujemo, recimo sad... Ali da, Zrinski ne može tako, Zrinski mora sve Mora napada. da igra, to je mora tako, je, tako je, moraš napadati Ovaj. I ne kažem ja da bi, da bi sad ovdje, recimo, ajde da, da pomenem neke ekipe ili da ih ne pomenem sa donijeg dila tabele, da oni dođu tu i sad oni da kažu mi ćemo da se nadigravamo sa Zrinskim. Ja ne govorim uh -huh. na taj način, ali ipak treba da se proba, da se izađe, da, se, da probaš da dobiješ. Da probaš da dobiješ, samom branjenjem, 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 imaćeš jednu godinu rezultat, sveće godine ispadaš. Da, mislim, jel, ne možeš se uspješno nogom, bilo koji sport, mora se jedna i druga, ne možeš samo ni napadat, moraš, jel, naravno, tako jel, je. imati dobru tako obranu. Je, moraš tako smjera, je, tako jel, je, u oba smjera, jel, ako ćeš biti kompletna ekipa. Ali recimo, ove evropske utakmice Zrinskog, zato sam i postavio ovo pitanje nekako o razlici u kvaliteti. Pa to uopće nije loše izgledalo. Na trenutke je čak izgledalo vrhunski. Ne. Ja. Ovaj, ovo Zrinski što je igrao, evo recimo, ova, u Birmingham utaknica. to je, iako se Zrinski branio, ali nije se branio u onome da. velikom bunkeru. Bio je tu, da. bio je ono... Pa gledaj, vi ste, mi kao Zrinski, recimo kad igraš protiv Aston Villa, protiv AZ-a, protiv Legije, nisi favorit. I onda moraš malo neki blok da napraviš pametno da odigraš da bi došao do bodova jer to je šest utakmica uh -huh. a ovdje imaš 33 utakmice i ti si favorizowana ekipa za titulu, znači ti moraš da igraš, moraš da se braniš onda druge ekipe igraju proti tebe onako kako mi igramo u Evropu uh -huh. a probit neki blok Ili ovaj vi ste vidjeli sami da to nije baš tako jednostavno. Jazinski primi go u Birmingham u u, u Extra time protiv Aston Villae koja je četvrta u Premier League. Znači, nije to baš tako lako. Ovdje izgubiš sretno protiv Legije koja ulaže Deset puta više u ekipu nego nego Jazinski. Odigraš 1-1 sa Aston Vilom. Dobiješ az koji je vrhunski klub i i super ekipa. Tako da ovaj to je razlika je kad tamo igramo i kad igramo ovdje. Ovaj onda ovdje naravno ovdje su svi nabrijani protiv nas. To je to je ja mene to sa posle dva mjeseca ovaj jasna mi je slika. Mm. Najverovatnije zato što smo najbolji evo dugi niz godina što smo prvaci ja, što smo, je i nije bitno to je to je sve normalno, ali više se napnu protiv nas izgledam i tako nego nego protiv nekog drugog ali ja to volim igraju ljudi da te pobijede onda ako si bolji onda je, ovaj moraš i ti da pobijediš ovaj radio si sa velikim trenerskim imenima kroz karijeru evo samo neke da spomenemo Dick Advokat Martin Jol Avram Grant ono jel Gus Hiddink Gus Hiddink jel elitni, elitni trener <laughs> Rozgolit jel yes. elitni yes. trener yes ovaj Kakve nogometne filozofije oni njeguju? Pa razlika je u svima njima. Da. Razlika je u svima njima. Ja, na primer, Rodgulit je, са Rod je osvojio sa Chelsea'em FA Cup. To je bilo ne ovaj Chelsea, nego onaj uh -huh. malo mm -hmm. drugi Chelsea. Igrao je finale sa Newcastle'om FA Cup-a. Mislim, on, uh, uh, njegov način vođenja ekipe i taj... Mene se mnogo sviđa, jer je to veliki nivo ali ovaj to su toliko veliki igrači da je, da je njima veoma teško spuštiti se na jedan niži nivo da nekom možete pogriješiti na 5 metara pas. Znaš, i onda drugo, oni su završavali licenca za jednu godinu. Uh -huh. Igrači poput Gulita, Van Bastena, uh, Frank de Boer. Ovi imali su 40 nastupa i pet velikih finala. Imao si samo jednu godinu da ideš u školu. Uhum. Ja sam išao šest godina u Holandiju da završim licencu. Ja sam možda jedini stranac od postojanja škole koji je primljen uopšte da može da završi tamo profil licencu. Znači, moj proces je drugačiji nego njihov. Znači, njima uvijek je trebao neko pored da to vodi da, jer ti dođeš u zadnju godinu tu ti je recimo 70% menadžment, komunikacije, rešavanje problema, a 30% je futbal. A do tad je 3, 70% futbal, a 30% mm -hmm. kondicija i kako vodi, što vodi, kako radi, to je samo u, u, u 30%. Tako da ovaj e, to je bio moj prvi posao sa njim u Fener od stvarno ovaj fenomenalno. Ja mislim da smo preko 100 golova dali. Ovaj e, Deliković je postao prvi igrač prvi stajalac lige, doveli smo uh, Kalua, mladoga koji je prodat u Chelsea, doveli smo Kastela iz Nehaga koji je prodat u Hamburg uh, Buffel je prodat u, u Glasgow Rangers to ti je tako u Holandiji takva ti je sudbina tvoja i kao trener znači to je razvojna liga koja prodaje toliko igrača u toku godine u, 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 godišnje da ti kao trener ne možeš tu da kažeš ne može neko da ide sve je na otkup samo zavisi koliko, koliko neko plati Ovaj Ajax je to radi već evo 34 godina, 50. Uh, tako da smo mi ovaj ja mislim da fenomenalan posao odradili za za Feyenoord. Onda sam posle toga ovaj nastavio sam nekoliko puta, pa sam onda počeo sa Dik advokatom, pa sa Hidinkom, onda sa Avramom Granto, isto nikad nisam čoveka u životu vidio, on me nazvao, hoćeš li da dođeš ovaj u London. Da, da je, ja sam mislio da je neko Ne, ne kad imao, ovih, imao programa ovaj, sad u zadnje vrijeme. I onda kad sam mi poslali kartu, onda sam vidio da je to ozbiljno. I pošao sam tamo ovaj, i on ja mi rekao, možeš mi samo objasniti kako, kako ti radiš, što radiš. I ja sam to za jedno 15 minuta na tablu napisao kako ja radim, na crta objasnio zašto i on kaže ostani. A nemam ništa, imam kofer mali. Ja kaže, ne mogu da on kaže, ajde kupit ćemo ovaj. Tamo i onda sam na prvu pauzu Tako se dešavalo recimo sa Hidinkom u Anži. Ti ideš u Anži, Anži koji je, ja ne znam da li, kako bi se drugše izrazio, vi znate što je kofa. Ono da, su, su stare babe, ono prale veš. E tako je bilo tamo. Stavjeti dresove tu, jedan nosi Adidas, jedan Nike, jedan Umbro. Takav je klub bio. I onda je došao Hiding došao je ovaj, naravno, milijarder ovaj, koji je to sve kupio. Ali i pored toga, teško je naći sponzora. Ali Hidink otvara vrata, pa ide u Nike, pa napravimo akademiju, pa djeca posle godinu dana dolaze majke, svi u Nike sa tašnom, idu na treninge. To je lijepo vidjeti u Dagestan. Nije to lako tamo sve i ostvariti, jer i tamo imaš nenormalne probleme, nenormalne. Onda ti dođe ti Eto, Roberto Carlos, ja, Dilija, da, e, e Dijara iz Real Madrida, ovaj, mi Igrali smo i finale kupa i završimo, ja mislim, treći. Igrali smo u Evropu prvi put, došli smo, ne znam da koji izgubili smo, da li za polufinale ili tako nešto od Njukastela, u Njukastelu u, u produžetke, sa deset igrača smo igrali. To su jedne stvarno neverovatne, neverovatne, ovaj, neverovatne iskustva. Ali ljudi onda... Sad ja treba da objašnjavam nekome što, kako, zašto. Idi malo izađi iz svoje komfort zone pa da vidiš kako je sa mojim prezimenom ovaj, e, borit se po Evropi i da li je to lako ići sa nekim, a da ne pričam sa Dika Advokata koji je drugi najuspješniji trener u Holandiji svih vremena posle Louis van Hala, nisam bio 5-6 puta, to je moj futbolski tata, ovaj, čovjek koji je bio mene trener i, ovaj, i kad je počeo, kad sam ja počeo ovako se bavim, pozvao me prvi put i naravno toga uvijek, jer kako on kaže, najlakše mi je sa željkom i da je mirno kući da spavam. Ne, ne, mogu se bojati noža u leđe, jer on je takva osoba i plus što ja ovaj volim, možda evo ne valja o sebe pričati, a volim puno da radim i volim da je to pedantno, precizno, tačno, da se tačno zna zašto je trening, koji mu je cilj treninga, da se posle treninga sjedne, da li smo to sve odradili kako treba e, ovaj, i dokle tako budem imao volje da radim, radit Čim mi pane motivacije 10-15%, onda neću da radim, jer to nisam ja onda. E, iz ovoga odgovora toliko mi se ovaj, pitanja novih otvorilo. Želim te pitati kako je, igra, kako je trenirati jednog Etoa, kako je trenirati jednog Carlosa. Uh, želim te pitati kako si uopće se upoznao sa Dik advokatom. Želim te pitati iskustvo ove uh, rada sa Avramom ne. Grantom. Znači šta je to što se pokazao Avram, Avramu Grantu? Evo, ti kako govoriš, meni samo pitanja da. No dolaze, ne znam odakle. Pa dobro, to, to, je ta, ja sam po tome i poznat, mene govore i ovdje skrati, smanji, ja ne mogu, ja ne mogu da skratim. Lajde, idemo, može, idemo, idemo tako odakle. Tako i u Holandiji isto, kažu, možda man ne mogu. Takav sam, kakav sam i tako kad me zovu, ja stalno pitan koliko je ljudi u studiju. Oni kažu, četiri, pet, neću mi da neće. dođe. Zato što onda mi skrate me, kad je dvoje hoću i onda zato što mogu duže da, da pričam. Jer pričam na strani jezik, ja ne mogu da objasnim kao i ovdje što mogu recimo jednom rečenicom koja ima dva, tri značenja da ljudi razumiju šta sam htio da kažem. Tamo na strani jezik moram malo duže. Pa gledaj, to su sve vrhunske klase. Eto, Roberto Carlos, William, Diara. Mi smo imali tamo stvarno jednu fenomenalnu ekipu plus sa, sa Ahmedov uzbeginistanac koji je mrak od igrača. Ali to su igrači iz drugih zemalja koji nisu poznati ovaj u našem regionu. Stvarno smo igrali fenomenalno. E, uh, napravili smo nešto, ali e, uh, tu sam vidio da, da ne možeš sa emocijom da vodiš nešto. Moraš da racionalno razmišliš. Uh, ja sam bio stvarno ljubimac svih njih, od, uh, od gazde do, do najzadnjeg čoveka u klubu. E, uh, mogao sam posle mjesec dva da pričam ruski, Uh, radio sam sve, trčao sam kao konj, raspadao sam se non stop, Mi smo ovaj, trenirali u Moskvu, a igrali smo u Dagestan. Znači, to je 2 sata i 15 minuta leta. Plus, one i drugi letovi kad gostujemo. A -huh. Pa sad možda zamisliš koliko smo, koliko znači, koliko sam milja. Ja sam, ono, kakav pilot. Da, da. Pilot je za mene ništa kao non stop u avioni na, na ovaj, da li Kuman, ne znam kako se zvao aerodrom. Non stop, non stop. Znači, treniraš dva dana, aerodrom, letiš, op, non stop. Ovaj, a da ti ne pričam, recimo, trening, imao sam dva sata iz Moskve, do kraja Moskve, tamo gdje smo tre trenirali svaki dan autom. Ja tu je preko 20 miliona ljudi. Još sam imao i vozača i sve. Ali ja kao pomoćni trener nisam mogao da dobijem, dobijem rotaciju na svijetlu da bi prolazio Recimo, ovih malo jači su dobijali. Mm -hmm. Ali dobro, dobio sam dobru platu i onda sam trpio, naravno, bolje dva sata se voziti. Nego, ovaj, I sve sam to stvarno smo, Hiddink je to tako pametno vodi, to je jedan strateg, jedan mozak koji ovaj tačno zna kako u koju zemlju, pa ne bi radio u Real Madridu, u Valenciju, u Chelsea, u reprezentaciju Holandije reprezentaciju Korije, toliko stvari ovaj, napravio uh, u, u svijetu futbala e, tu sam mnogo naučio od njega ali ne mogu sve da primenim jer sam ja totalno druga osoba i uh -huh. ja sam isto emotivan čovjek E, tako da ovaj, onda sa, sa, sa Dik advokatom mi smo potpuno slični. Skoro, on je, on, njega zovu mali general, ali on može da se zaplače na film, ovako kad gledamo mi u Englesku, zaplače sa razumiješ, ili ako je neki dokumentarac o nekom starom pjevaču, legendama i ovaj, nema ga, eto, tako je to. Do, on je mene bio trener, on je mene doveo u PSV. Uh I I ovaj, onda tako sa svima, probaš nešto da uzmeš od nekoga ono što što mome karakteru odgovara. Međutim, ja sam se nadograđivao puno, išao sam stalno da gledam najbolje ekipe, kako treniraju, što rade. Nije mi bilo mrsko i ako nemam poslo mjesec, dva, da odem negde da pogledam i napravio sam ovaj ovaj sebe nosim jedan ranac, svi mi ga traše, ali ga ne dam, mogu da plate koliko god hoće, tu, tu su svi treninzi, tu su sve forme, tu su svi, ovaj, recimo, bilo ko u Holandiji, iz Holandije kad ide u Antaliju i sad vidi ove strane trenere koji tamo treniraju, I onda pogledaju vježbu, onda oni prvo što pitaju, poznaješ ti Žeka Petović? Oni poznaju. Kaže, odmah smo znali kad smo vježbu vidjeli. To sam radio dok sam mađi, mlađi bio, razvijao sam iz jedne vježbe, pretvarao je u, u drugu, jer sam, stvarno sam bio bolesnik što se toga tiče. I ovaj, sad sam malo smirio se što se tiče toga, ali opet mi dođe ponekad da nešto, kad vidim, op, razradim. Mnogo treninga sam napravio i svega e, drugačije od drugih. Uhum. -huh. Ja znam kao igrač, uh, radio sam u onu bivšu u, u Jugoslaviju, to je bilo trka, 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 trka. To je bilo ubijanje. Znači, Rambo bi pao mrtav. Ja ne znam kako sam proživio. 100 puta, 50, 50 puta, 100. Onda drugi dan, posle takmice odmah drugi dan, dva treninga. To je masakar. Masakar. Ali ljudi nisu imali vježbe. Vi su mali vježbeni, to je, tako je bilo. Trči, pratite jedan tu, jedan tamo, jedan tamo, jedan, po 15 pomoćnika, ne možeš da se sakriješ. I onda se sećam dobro kad je Špaco po Klepović došao, to je kulturoški šok. Budućnost. Bi, budućnost, to je kulturoški šok bio za nas. Ne znamo šta je ovo. 30 igrača to postaviti one stanice, to ideš, pa, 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 pa. Niko, niko me ne smeta. I onda on stalo išle, ča ti gospep? Petra udar to ja. Jo, šta je ovo? Možda treniraš tri dana. Od one vike, talabuke i svega. I dođe ti neko tako. E, onda ja kad sam počeo da bude, kad sam počinio da budem trener, isto sam mislio kad sam radio u, u 19 u, u Valvajk. Pff, mo, svakoga ću napraviti najboljeg. Ne možeš. Od talenta ti napraviš brzo top igrača. Trebamo samo malo ga gurnut i to je to. Od onih što ne znaju, ti će, on će biti bolji, ali uvijek će biti ono nedovoljno za, za neki top. I onda kroz rad sa svim ovimi velikim trenerima sam shvatio ovaj da, da mnoge stvari, ali imaju stvari koje ja ne mogu da promijenim kod sebe. Ja radim za klub i u interesu kluba a oni su mi stalno govorili radi u interesu sebe ako hoćeš da napreduješ. I ovaj ali ja ne mogu, to je to je za mene ovaj teško promijeniti. Ja sam 58 godina i ja kad vidim nekoga mladog igrača iako je to dobro za klub da će oni da uzmu pare da će da zarade, ja to forsiram. Tako dakle, da sam trenirao igrača koje su osvajali svenska prvenstva, evropska prvenstva, Champions lige. Ne mogu da nabrajam odavde do, do Rondo, a tamo bi lista bila od da, da. miliona igrača koje sam trenirao. Ovaj, I probao sam da, da, ovaj, da, da, da sebe, da napravim nešto što bi igračima bilo i interesantno, a da, da vole da treniraju. Znači tu ima i lopta i trka i sve, Ja znam kako je mene bilo teško na suvo, tako da ovaj svugde sam radio, ovaj imam osećaje, ajde eto da budem malo ovaj subjektivan, imamo osećaje da oni to vole i da rade dobro. E negde su rezultati, gledaj, kao što smo malo prije pričali, mi se edukujemo kao treneri. E edukuje se direktor, za direktora, ali uprava se ne edukuje, oni dođu neko je u firmu, direktor neko je tamo potpresednik neke partije, neko je ovo i oni dođu da ti vode klub i onda ti oni odlučuju o tvojoj sudbini, a nisu kompetentni da odluče. I onda se negdje boje, neko mora zbog nekoga, neko zbog ovoga, neko zbog onoga. Da, I onda ne redu ekipu. Tako, i, Kreni onda, ovaj, i ti tu ne možeš ništa. Ali jedino što možeš je da uvijek pošteno radiš, da radiš onako kako ti misliš da je ispravno, i da budeš ovaj super profesionalac. To najviše volim. Uh, kako, ajde recimo ovako, uh, kako posavjetovat mlade ljude koji imaju i talent i ambiciju i žele raditi? Što bi im sada rekao ono, nekom dečku od 16 godina, 15 godina? Šta mu je najvažnije ako želi postati profesionalni igrač? Da, mislim da je sad ovaj puno teže komunicirati sa igračima, nego nekad. Uh Nekad se slušalo. Nekad ti kažu jednu rečenicu i ako brzo ne shvatiš šta ona znači i, i šta treba da radiš, bilo ti je doviđenje i ne možeš da igraš. Ovaj, danas je to, ja mislim, katastrofa ovo što rade sa djecom i, ovaj, i kuda ovaj svijet vodi. Nadam se da neću doživet, jer ovo što ja i ti danas pričam za 30 godina će isto biti možda smiješno, možda će neki robot tu da sjedini jedini isto mene, ovaj, ali nadam se da to neću doživet, da ću umrijeti prije toga. Jer ovo, je, ovo vodi u ovaj... Nema više... Prvo, nema ljudskosti. Nema poštovanja. Nema familija više nije bitna, nego je bitno samo ja, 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 pare, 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 pare. Naravno, svima nama trebaju pare da bi preživio, ali su nas natjerali na to. Sistem te gura, ti si ušao u mašinu, sve to ide nekom nerealnom brzinom. Nerealnom brzinom. Mladi danas, oni samo kuckaju, ono, ne znam ni šta imaju, šta, kakve su to mreže, ja to se, to se ne razumijem. To je stvarno tragedija. Non stop, ti sad si je deče i oni su svi... Na, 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 niko ne priča, ti više ovaj, normalno prije ti treba da se boriš, da dođeš do cure, to je borba, to traje mjesecima, godinu dok le bi našao curu, to ti je sad ovo, oni imaju neke, ne znam kakve su to, to opo da se dogovorimo neki sajtovi okle znaš šta je to i ovaj to se nađu kaže uzeli su se našli su se preko nekoga sve se promijenilo i ti tu ne možeš ovaj a moraš da probaš da da ideš za njima jer ako nisi oni kažu nije in in što da, da. nije in kakva je to nije in Ova, I moraš, jer onda kažu da si i, staromodan kao trener, i staromodan kao Ja to sve shvaćam, sve to shvaćam ali ovaj mislim da da počinje prvo od tebe. Počinje od familije, kako te kako djecu edukuju. E, drugo škola. Ja probam uvijek to da kažem, ja nisam završio neke velike škole, ovaj ali bez škole hendikepiranci. Mm. Hendikepiransi. Svako ko je završio školu neće ostati na ulicu hendikepiraci. Prvo što možeš posle u životu da razgovaraš sa ljudima na različite nivoe. Ja da mi je neko rekao prije 45 godina da ću ja pet jezika da pričam, ja sam mislio da je to nemoguće, to ne može ni kompjuter. A sve je moguće kad, kad hoćeš. Onda, a, danas je, sve zavisi gdje. Naprimer, u Njemačkoj kad radiš, je drugačije nego kad radiš kod nas ovdje ili u Rusiju kad radiš u Holandiji je drugačije. Razlika je u, karakteru ljudi. Naprimer, kod nas je ovdje, ajde šefe, kako ti kažeš, šefe, šefe, ja i svaki dan govorim, kakav šef, nisam ja šef ovdje. Radimo zajedno, mi smo zajedno tim, naravno da ja odlučujem. Ali najlakše je uvijek vikat, ajde šefe, pa kad se pogriješi, šefe krivi. Ali nema veze, ja preuzimam, ja sam, šefe. Naravno sam ja glavni trener i sve pada na mene, ali probam da ovaj da kad, kad radim da da ostavim nešto trenerima i da ostavim u klubu nešto pa da uzmu nešto što im se svidi od toga da bi dalje isto tako radili. Tako moja komunikacija je sa ljudima sa kojima ja radim na na probam da je na nekom nivou da kad on kaže nešto igraču, da igrač kaže zna da smo to mi rekli, a ne da ti govori kao nekad, a šta ti, ti si pomoćnik, ja ću pitati glavnog trenera. Da je, probam da ih zaštitim, da, je, da smo mi jedan tim, da nam niko ne može ući. Međutim, ponekad to nije lako, zato što ne znaš ko ima duplu agendu, ima li, nema li, e, kome su ambicije e, ovakve ili onakve. E, ja sam uvijek pozivan od ovih trenera i dan danas me zovu, jer znaju da im je sa mnom najlakše, da je kod mene lojalnost, prijateljstvo, solidarnost na prvom mjestu i ljudskost. I onda idemo da si profesionalan, da znaš da radiš, jer oni tebe neće zvat samo što si ti dobar čovjek. Ba naravno. Oni tebe da, zovu zato što, zna... e, onda... He, tako, je, što znaš da radiš. Ali ovo ti prepomaže tome da, da ti danu slobodu da radiš. Znači ja kad, kad diskutujem, ja se svađam isto s njima. Ja ne govorim samo da, da, da. Kakav da? Ako nije A ovaj... Onaj... Uh, je, li, je li ti plus ili minus, ne znam, biti pomoćni trener u premiershipu ili glavni trener u premier ligi BiH? Pa gledaj, moj karakter je za glavnog trenera. Mm -hmm. To je moj karakter odavno. Ali uh, ponekad ne možeš ti put da biraš, to je teško. Teško je u nastranstvu sa ići da nešto napraviš. Ti možeš doći do, do jedne određene granice, čim prelaziš to, kosilice rade, to se odmah pali se, motorna i, i ovaj, teško, teško. Poneki, poneki uspiju naši, poneki uspiju naši. Jedno vrijeme Slaven Bilić. Da, da, Jedno da. Jedno vrijeme, ali da. nije ni on. Pa dobro, Slaven je napravio fenomenalnu karijeru, prvo što je on je gospodin i, ovako i, i ljucak. I onda želim mu svako tako i kad Modrića gledaš tebe greota, recimo ja da igraš proti njega, da je onoga momka ti udariš, razumiješ, zato što je on, on je gospodin u svem, on je, on je, on je mocart kako on igra, pametan, a tek kad prestane onda će da vide kakav da. je on, on majstor bio. On nije dao 100 golova, 200 golova, Ali, ovaj, ali ti vidiš kako on razigrava druge, kako A to, to lije. On je najbolji primjer kako ova statistika ne može opisati nogometnu igru. Tako je, ne može. On, recimo, statistički on ne može da se primakne mnogim igračima, ali kada gleda, ja, da gledaš što je tako lijepo pogledate. Da. Jer to je... Uh, lako je igrat futbal. Ali je mnogo teško jednostavno igrat futbal. E, on pokazuje što znači jednostavnost a da si top topova. E to je to je to je nešto što što ovaj što je mnogo mnogo lepo gledati. recimo Šuker e, ja bih sve one golove njegove primanja, prvi dodir, e, orijentacija u prostor, šut, Se, ja bih to sve uzeo i dao ovim u akademiju, u akademije da gledaju. Jer kakav je to recimo majstor kad ona ide, on tačno zna orijentaciju gdje kako da je primi i odma pup doviđenje evo ti je tamo raduje se to su majstori da ne pričamo o ovim veli, velikim velikim imenima a ovaj e, Savićević s kojim si da mislim to dručnosti. su Mijatović Stojković to su e, ogromni igrači ali ovaj šta sam šta sam htio da kažem ovdje je totalno drugačiji način rada, priče i komunikacije nego tamo bilo gdje drugo onda e, I deš, сам u, iz, iz, dva puta sam bio u Premier Ligu, u West Ham i u Sunderland. Mi smo, recimo, Sunderland ostavili u Ligu, to je Како mi i, i ovaj... A, oni su bili prvaci sledeće godine, kako se zovu... Što je Ranjeri sa njima? Uh, ovaj, Lester. E, Lester. Te godine smo, to je jedan od najvećih a, od postojanja Premier lige, mi i, ovaj, i, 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 Lester. I Leicester sledeće godine bude prvak premijer lige. To je skoro više nemoguće, jer tolika je dominacija i razlika u budžetu ovih da. ostalih. Ali recimo tamo uh, trenirat, pa onda ideš negdje u Emirate ili gde... Uh, takva mi je sudbina, tako mi je bilo kao igrač Isto sam uh, ovaj ajde kažem, bio mnogo dobar, pa onda sam moram, ajde Beka, ajde ovamo, ajde onamo, ajde svugdje. Tvoja nogometna karijera je bila, i nogometni put je stvarno bio zanimljiv, dakle od budućnosti preko Dinama, Sevilje, pa Nizozemska, prvak Nizozemske SP, sve ono tako, pa onda, odjednom u Japan, da. pa iz Japana ponovno u Nizozemsku. Koga pamtiš od suigrača kroz sve te godine. Evo sad smo ih, a toliko ih je, toliko je velikih igrača s kojima si igrao. Znači igrao s jednim Maradonom u Sevilji. Jedan Ivan Zamorano yeah. te dočekao u Sevilji. Alo je, ču Ivan Zamorano yes. Sa Šukerom si otišao iz Dinama u, u Sevilju. Pa, sa Bobanom igrao u, u, Dinamu. u, Dinamu. Pa to je... Savićević, Mijatović, Stojković. I... Da, ali dobro, mislim, bilo je tu nevjerovatnih... Ovaj, uh... Hajde da probamo ono... Šta je zajedničko što krasi te velike elitne igrače ono? Ma, možeš li nešto izvući baš da je, da bi možda bilo zajedničko? Gledaj. Ja mislim al to je što ja mislim da na ovim prostorima al teško je to reći najbolji. Ajde da nego ajto kad svi pričamo tako ovaj e, mislim da su Safićević i Safet Sušić, dva najbolje igrača mm. koje su ovdje ikad bili. Mislim, ali to je, ako bi trebao ono, u, u, u PDK da biraš. Da, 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 u, u, ali, u, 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 recimo, u, dlaku. E, u dlaku, recimo da, da. Boban Vrhunski, Stojković Vrhunski, mislim Vrhunski. To su druge dimenzije u odnosu na nas. Onda, da ne pričam, recimo, Ovaj, neću da se vraćam ono prije, oni, oni e, Buljan, Katalinski, da, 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 da. Skoblar, Je, to, to, ljudi imaju ulice u, u, gradove gdje su igrali. Onda, da, da uh, Mijatović... Ti imaš također otiske stopa. Da, u to, e, tu Daj sam nam ponosan, nam da ponos, ponos, ponosan sam na to, jer nisam to vidio, to su mi ljudi uradili kad sam ovaj, otišao iz Japana. Ponosan sam na to, jer poslao mi je pomoćni trener, on je sad u Benfiku, bio je tada i u PSV, pa u Kinu, pa su igrali tamo Champions League i onda je išao u centar i vidio je i kaže evo ti, kaže, stavili su ti Urava Red Diamond, to je Mitsubishi. Tako da ovaj, sa kojim igračima sam igrao, to je više i ne znam. Recimo jednom sam igrao sa repštacijom Brazila kao igrač, jer kad sam igrao u Japan, bilo je sedam igrača Brazila koji su osvojili svetsko prvenstvo, koji su igrali u Japan. I onda stalno su dolazili kod mene u Tokiju, ja sam imao sam ogroman stan i onda oni su igrali po ovim manjim klubovima, ta, mislim veliki klubovi, ali manja mjesta. Uh -huh. I onda kad dođu u, to, u Tokiju, sa mnom mogu da spavam, mogu ovo. I sad igrala se 92. recimo, ja sam igrao u ne, 2002. Uh -huh. Igrao sam ovaj u, u RKC, u Balvajk, vratio sam se iz Japana, a reprezentacija Brazila koja je 1994. osvojila svetsko prvenstvo, igrala je sa Dortmundom prijateljsku utakmicu u Dortmund za neke humanitarne svrhe. I sad tu igraju Tafarel, Branko, Jorginho, Bebeto, Dunga, Sampaio, svi oni igrači koji to jest samo Romario nije igrao. I sad oni mene zovu, hoćeš doći? U srijedu slobodan si Dortmund je od mene sat i 15-20 minuta. Igramo prijateljsku utakmicu aj s nama za Galo trener. I sad ja pojma nema, ja mislio to humanitarno, međutim to se prenosi na Eurosport. <laughs> e sad ja igram u vezdu, ja, Dunga, je mi svi to prenose Eurosport, a ja profesionalni igrač ja sad dolazim sutra jutra ovaj, na trening, kada ono tamo sve kamere čekaju ispred stadiona. Ja pitam ove šta je ovo, šta se dešava ovdje? Pa kaže, gledali su te juče sa <laughs> repustacijom Brazila. Ja ulazim unutra. Ja sam bio kapiten tamo i ovaj, prolašao sam najboljim igračem svih vremena u Valvajeku. O, i, o, I kaže mene trener Martin Jel, šta radiš ovo? Ja ko šefa reklamira moram odmah reklamiram naš klub, kažu iz Valvajka. Pa žek, va ne pa, boj se, reku, u nedelju to je... A, a onda sam igrao na otvaranje stadiona u Bazel recimo, igraju e, pravi Ronaldo, Beckham, Zidane. E, s, I s njima sam igrao jednu utakmicu. Onda sam igrao, recimo, na oproštaj Paolo Derseva u, u Napoli, uh, -huh. u Napoli, Napoli protiv, uh, aj, neću da kažem, repustacije svijeta, jer ja ne, ne spadam u reprezentaciju svijeta, nego recimo neke zvijezde i onda su i tamo bio pozvan da igra, pa igraju Valderama, Sprilja, milion ovih, ovih ovaj, sve legendarne, sve legendarne, ali mislim da na prostorima naše bivše zemlje, Jugoslavije, da je moglo da se izlazi na vrijeme, uh -huh i da su igrači mogli da idu ono, ja mislim da bi bilo jedno 50-ak koje bi koštali sad po ovim po po stana da, da. preko 100 miliona, a bilo ih je, bogo mi, mnogo po 20, 30, 50. To je stvarno ovi, ovi naši prostori. Uh, samo reci sport. Da. samo reci. Sve sa loptom. Uh, to je nevjerovatno. Uh, uh Bilo koji sport, bilo koji sport mi smo bili najbolji ili među najboljima. Pa jasno ti je da svaki naš igrač koji je nekad išao, a išao si od 28 godina, si mogao da izađeš, pa su smanjili na 26, pa je počeo rat i onda je bilo sve slobodno. Svaki naš igrač koji je bio u inostranstvu, bio je najbolji ili jedan od najboljih u tom timu. Da li si ti igrao u Bayern, da li u Šalke, da li u bilo u Italiju, kojike, u Italiji, po, po u Italiji no... a ovaj, to je stvarno bilo ovaj, ne, ali nevjerovatni igrači. Da li ti igraš protiv Dinama, Osijeka, Rijeke, Sarajevo, Željezničar, uh, velež, budućnost. To je bilo igrača, ti više ne znaš proti koga igraš. To su majstori, majstori. Mi smo imali u budućnost 5-6 reprezentativaca. Dvije utakmice kad izgubiš, boriš se za opstanak. Zamisli sad nekoga, sa pe, jedan klub sa 5-6 reprezentativaca, ti si sa 20 vodova ovaj prvak, prvak zemlje. Stvarno je bilo ogromnih. A i tako je bilo, potišeš prvi ugovor, pa se dovodiš, pa poti, potpišeš drugi dan u ti stan ili nešto i ti se već osam godina ostaješ u klubu. Ne možeš, oni su tako bili zabetonirani da, da ne možeš da ih pomeniš. Da podiliš. i onda još tu ono što se zaboravlja, a to smo spominjali prije snimanja, znaš 15 meseci si bio u vojsci, 18 -a, 19 na ti u vojsci. Zamislio. Znači, glavne razvojne pa godine... Ma kakvi ovi no, bi sad, oni bi crkli, kakva oni, ovaj, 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 to je sad masaže, onda ljubičaste, crvene, plave kopačke da što više da bliješti. Ovaj i nekad sam imao ono kad sam bio, kad sam tek počeo, ovima mlađima govorio: "Nemoj, kad si majstor možeš kakve hoćeš." Al kad nisi, uzmi crne jer onda će da kažu vidi noga u one je bile kopačke, a ja ne zna ništa. Ne ne sebe da ja, dogodiš, ja, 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 ja. oj. U, e, ja. u situaciju bezveznu. Ali to je sad ovaj in, kažu oni, in moderno ovaj ugovori se potpisuju i onda je to što više bliješ ti, to je bolje. Ovaj, I ti kao igrač, uh, igrao si uglavnom po desnoj strani, ako se ne da. i dosta si golova davao. Zabijao s dosta golova. Pa jesam, gledaj, to sam, to sam nekoliko puta ispričao. Ja sam bio napadač, desno krilo, osmica, desetka, lijevo krilo. Stvarno sam stalno, gore sam igrao najviše. Međutim, otvorilo sam mjesto za desnog beka u budućnost i samo tu možeš da uđeš. I onda oni mene tu kažu, ti možeš to, ti si brz, hitar, gore, dolje ideš. Pa, ja u grad izađem, oni mi viču, Alo, majstore, dobro ti stoji ona dvojka, ja hoću da se roknem <laughs> koja dvojka. Ali ne možeš, ne možeš, to je tako, ne možeš ti da uđeš, tu ti igraju Savićević, Mijatović, Dragan Vujović, Martać, uh, Brnović, jedan Brnović, drugi, to I sad, hajde Beka, i sad jedan uh, stari igrač koji igrao u Hajduk, Mišo Folić, on kaže, mene, žeki, da... on tako je pušio I ako, I ako, si bio ne dođe ti da zapališ kako je on slatko pušio. A imali smo takav respekt prema njemu i on kaže da ti čeka Mišu nešto kaže. Sjedni tu, on vidi mene da sam ja nervozan da neću. I ovaj, naučio me par trikova koje sam se ja držao kad sam igrao beka i, ovaj, i to, me, to me izvelo na put. I onda sam posle recimo godinu i po ili tako nešto, dvije, onda sam ja ušao u veznu. Ali mene svi pamte ovdje beka zato što sam... Zrapstaciju Jugoslavije, Mhm. I ono staru debitovao kod Osima igrao u, i igrao na svetskom prvenstvu 98. Igrao sam beka, ali ja nigde u, u inostranstvu nisam igrao beka, jedino kod nas. A to je slično kao što je ovaj Mario Stanić za reprezentaciju igrao beka, be. a svugdje je drugdje igrao napadač. Čovjek bio prvi strelac da, u Belgiji. A dobro, mi igramo recimo svetsko prvenstvo u Francusku i sad tamo ovaj igra e, Jugović, Jokanović, Savićević, Mijatović, Stojković, e, Milošević, Kovačević, e, Drobnjak, prvi strelac Francuske, ne ide, ne ide na svetsko prvenstvo, to je, to je tra tragedija. Prvi si stranac Francuske, ne ideš na svetsko prvenstvo. Onda e, Mihajlović pokojni i pozadiđu. To su sve igrače koji su igrali u top klubove, u top lige. I sad fali ti tamo, ja ono ovako malo kad gledaš, što bi sa ja petao tamo sa ovim uh, mačkama bolje šuti, bek je, dobro je, bek, a još mi lakše. Ti kako god dobiješ loptu, ti imaš sva rešenja. Da li ti je pokojni Miha tu pored tebe, da li ti Jugović priđe, da li ti da li, uh, Mijatović, da li Stojković, da li sam viđe? Samo ako si malo pametan. Kome god daš loptu, loptu Evo ti, je, sve... samo se ubačaš naprijed i ona ti dođe. I onda ja šuti, beka od pozadi i dobro je. Tako, I zato su me zapamtili kao beka. Mm. Ali ja kad se vratim u PSV i bilo negde drugo, ja stalno igram veznoga. E, u zadnje dvije, tri godine igrao sam ono duplu šesticu, zato mm -hmm. što sam malo i ostaro i mogao sam na iskustvo da ovaj da igram. Ali sam se borio do, skoro sam u 39. -u, prestao do zadnjeg dana, ja mislim da nisam nikad trening propustio. Nikad trening, bilo to trčanje, bilo sve. Imao sam jednu manu koju imam i dan danas, ali ajde, tako je bilo vrijeme, ne mogu da ne govorim ovdje. Ova, pušilo se, ajde, eto, kazaću već kad smo tu, tad je bilo, tad si bio frajer, a bio sam najveći protivnik cigara. Ali to je bilo drugačije vrijeme, da. nije bilo toliko neobično da igrač puši. Da, Znaš, sjeti se samo trenutak, sjeti se znači onih engleskih, pa pjani non stop, pa yes, po novinama. Yes, yes. Danas je to ne yes. Pa sad da, ne znam igrači, Manchester United da da... Ono, da pa prije pri... trener na klupu, pa za da, plan. da, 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 ali, Tuk ovaj, ali nikad u životu nisam, ja mislim, propustio trening ili nešto. Tako sam bio, uh, odam poslu svome, profesionalac, Uh, bilo gdje ja sam došao u PSV, recimo 17 reprezentativaca, Holandije, Brazila, Belgije, i ovaj, ni tad se nisam dao, i tad sam rekao, ne, ja ne dolazim da sam tu 12. i 13. nego ću da sam među najboljima. Oni su gledali mene, ovaj, Apple, u mene, ovo je poludio. Ali ipak sam ušao u treće kolo, ja mislim, unutra i nikad više nisam izašao. I, ovaj, i osvojio sam dva super kupa, kup, prvenstvo, sve sa, sa PSV, ja sam onda sam pošao u Japana Ravno jer bio si plaćan dobro i, i bio sam i u godini, onda je bolje da odem u, da, da. U, na, kad sam na vrhu, jer dolaze mlađi. To je tad isto bilo čudno da mene neko kupio 30 godina, to je nemoguće u Holandiji da oni plate za tebe. Ja nikad nisam bio slobodan igrač, samo iz Japana kad sam se vratio, u, u, u Valex. Stalno sam bio pod, pod transferom. Ali ovaj, volim ovo što radim. Jesu malo teško. Jer, A, teško su i drugi poslovi. Da, ali... Da ono, pogledaš, jel, to je blagoslov. Ne mislim teško. Jes blagoslov, ali recimo... Ja da nemam ženu koja je porasla sa mnom i koja je sa mnom od 15. godine, ovaj ovo ne bi niko trpio. Ja sam zapostavio mnogo stvari raz, i kao igrač, ne možeš, recimo, da ideš na rođen dane pa sam onda, kad sam negde, gdje sam bio, rekao sam da ću u Manchester City potpisati, ja idem kad na, na dodjelu diplome u internacionalnu školu, kad se bacaju one kape i to je spektakl. Ovaj, onda v, sina sam dobio u Podgoricu, Čerku, u Holandiju, onda žena sama, ovaj, sve to vodi u inostranstvo, ovaj, eto, ajde, eto, da kažem, prvi put u životu, da nam nije nje bilo, ne bismo ni mi opstali, eto, on to je vuh žena koja je sve to iznijela i, ovaj, i šta je pretrpjela sa mnom sve ove godine, ovaj, svaka je čas. Uh, ajmo malo reprezentacije. A prije reprezentacija ja samo ne mogu to, moram Maradonu. Dakle, ako je bio dva, tri mjeseca samo s tobom u Sevilji, kakav da, je to ti pa Da, pa to je tež, gledaj, znaš što je, prvo ja sam nosio desetku. Aha. I sad onda ono kažu, evo Maradona dolazi, da onda naravno ja to skinem i kaže, maler mi je broj, jer će ću te... <laughs> Svakako moraš odložiti, onda bolje ja to na vrijeme da se, da se riješim toga. I ovaj, srećam se ja i Davor smo, stalno se smijemo toga. Pa trebalo nam možda 10-12 minuta tamo gdje smo trenirali. Kad je on došao, 45 minuta. Će dođe, ne može proći od ljudi, to je pod... pune tribine, pune. I ovaj, Ja sam bio možda, ja ne znam kada sam ja pošao u Holandiju, da li je to bio decembar recimo, 12. mjesec. Eto, septembar, oktobar, novembar, možda dva, tri mjeseca. I to je čudovište, to je čudovište. To se nikad više to ne može da se... Recimo ja sam sa Rudgulitom radio koji je osvojio tri zlatne lopte kao igrač. Znači, monstrum od igrača. I on kaže, a mene Željko nikad više niko, niko kao on. Oni su, on je s njim vodio rat Milano Napoli, kaže, to je, to se kaže, gledalo kako da se uđe, kako da ga zaustavio, Ancelotti, Donadoni, e, svi oni vezni igrači, da, to vario. je, e, kaže, to je neverovatno. On sada igra, svaka bi ekipa dobila po 4-5 crvenih kartona Danim. nad, nad, nad njim. I on je došao u starije dane, jer drugo što je teško trenirati s njim, jer svako hoće da mu da loptu da ja, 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 ja. da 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 gledaš šta je razmišlja, da nosi ga tamo. I ovaj i samo tri stranca igraju, to je bilo veoma te, veoma teško vrijeme. Ja sam 11 utakmica odigrao, vjeruj mi to je kao da sam 200 odigrao. Skoro nemoguće da ti odigraš te utakmice. Borio sam se, borio sam se, borio sam se na sve načine i ovaj i, i, i nekad nekoga možda i da udarim konkurenta i sve, ali teško je bilo i onda sam na kraju odlučio da odem kod oca. Otac mi je u Holandiji od 70. godine radio mm i onda sam samo ga jednom godišnje gledao kad dođe na ljeto. I onda sam rekao, ajde da, da odem malo tamo. I jednu godinu Da, odem tamo pa ću vidje dalje, tako došao sam na godinu i ostao sam ja tamo 30 32, 32 onda, godine. Da. onda sam dobio dijetu, sam onda je naravno počeo kod nas ogroman problem ovdje, ovaj rat. I i onda sam tako tamo ostao i počeo da igram. Kad sam se vratio, onda sam ušao u trenerske vode, ali ponosan sam igrao sam ovdje sa ogromnim igračima u bivšoj Jugoslaviji i posle Jugoslaviji igrao sam u, u U Evropu sa mnogim igračima, ponosan sam na nešto što što mi je klub napravio oproštajnu utakmicu, to se teško dešava u Holandiji da ti klub napravi, igrali su mnogi veliki igrači iz čitavog svijeta protiv RKC-a, e, šukir mi je pokvario, naravno da ovaj gost centra <laughs> pokvario mi je ovaj Slavlje, A onda... E, šta mi je najželije najželije mi je zbog uh, dva gola razlike što nisam ušao u ligu sa RKC-om trebao sam da dobijem svoj trg uh -huh. u Valvaki, imam još onu plavu ploču, onu tablu, čuvam je čuvam je kući ovaj, to mi je žao što nisam dobio za života da vidim, jer kad umrem ne trebam ni da gledam, ja, ja. neću ni vidjet ali ovaj, to mi je žao što nisam dobio dobio sam uh, najveću pohvalu i najveći najveći ovaj trofej koji sam ikad mogao da dobijem, dobio sam od Johan Cruyffa za zasluge koje sam kao futbaler postigao u Holandiji i za ljudskost, za poštenje, za sve što sam doprinuo kao stranac u, u holandskom, recimo ovaj, ne na, nego životu. Uh -huh, uh -huh, Nešto sam uh -huh. novo unio jer sam non stop bio i na TV-u kao komentator vodio kao analitičar evropskih svetskih prvenstvama poklonio mi je teren pod mojim imenom. I ovaj, to mi je najveće priznanje koje sam mogao da, da, da dobijem. Sećam se kao danas kad me nazvao da dođem u, u Amsterdam, u Johan Cruyff fondaciju. I ovaj, to je najbolj, jedan od najboljih igrača svih vremena. Znači, on je promijenio je i kao igrač i kao trener promijenio je sve. I, I ovaj, onda kad mi je rekao da, da ću to da dobijem, na da to sam stvarno ponosan. E, taj teren je u Valvajk, u jedan siromašni dio grada. Nisam mogo, ti to normalno stavljaš tamo odakle si. Međutim, takva su vremena bila da niko nije htio da u Podgoricu da dadne zemlju, da to stave da, da, tamo, jer to je nešto što bi grad promovisalo svugdje u svijetu jer svi talenti dobijaju, da li si iz Maroka, da li si iz Brazila, svugdje su ti tereni. I onda, onda igraju turnire i onda se sastaju. Ali dobro, tako je vrijeme bilo i onda sam ga stavio u Valvajk, jer sam dva, dva, iz dva puta sedam godina bio totalno u tom, u tom klubu, kao igrač i kao trener. I stavio sam u jedan stjeromašni dio grada, gdje djeca mogu 24 sata da igraju, recimo, 30 godina. Mm. I ovako, ponekad prođem ono i onda vidim Željko Petrović, da to sam stvarno ovaj, ponosan. Probao sam svugdje da ostavim nešto, da, da nikad ne kažu džubre od čovjeka, nije neradnike, nije profesionalac, tako svugdje gde sam radio, tako radim. Tako radim i dan danas ovdje u Zrinski, nikakve razlike nema da li sam u Manchester United, City, Real Madrid ili da li sam u Zrinski. Tako radim od prvog dana. E, nekad neko to cijeni, da. nekad ne cijeni, da. ali tako ti je. Ovaj, nekad poprati rezultat, nekad ne poprati. Samo na, još za kraj da prokomentiramo, evo dolazi na euro, ono... Od Hrvatske su velika očekivanja, malo taj da. reprezentativni nogomet na ovim prostorima. Recimo, Hrvatsko ide sjajno, Srbija koja ima, pa može se reći, al pari igrače u zadnjih 20 godina. Nema, nema. nema. E, gledaj, prvo, ja nisam ništa manje očekivao od Dalića nego finale, jer mi smo ga u Podgoricu naučili da bude prvi ili do prvoga. On je bio drugi, jer Dala je igrao sa nama u Podgoricu, on je kao iz Splita došao, Mala se šalim, ali ovaj... Uh, uh, razlike su tu ogrome. Da mi ne ulazimo pojedinačno koje ko je uh, Hrvatska je imala jednu generaciju fenomenalno 98. Uh -huh. sa svim onim uh, top igračima. Ovaj, Prostinečki, Boban, Šuker, Asanović, onda pozadi, Bilić, Štimac, štima, štima, Jarni. Jarni, koji je stvarno majstor bio. E onda se stvorila se i ova druga generacija koja je ovo što su oni napravili ja mislim da to je nemoguće više da neko napravi od ovih manjih država sa svim poštovanjem starovništva manje mm. da kažem ovaj to je skoro više nemoguće i neće nikad niko napraviti al barem ne dokle sam ja možda živ. Onda drugo ovaj drugačiji je pristup. Drugačiji je pristup uh, takmičenja. Onda treće boje se o tebe drugačije oni oni se poštuju te puno više nego nekoga ko nije ništa osvojio. Uh e, onda od davno imaju selektora koji ima svoj način rada i sistem i ne, ne ne odstupaju od toga. Ne odstupaju od toga. Recimo Srbija koju ste vi pomenuli koja ima i mala je i ima super igrača Ali jedan selektor, drugi selektor, treći se, ovaj se miješa, onaj se miješa, hoćemo li ovako, hoćemo da. li onako, i ti to ne možeš. Da li se to ne dopušta? Ti vidiš njegov svaki intervju ima neku poruku. Nije to bla, bla, bla. Znači, on posle utakmice, prije utakmice, pred okupljanje, svaki neki intervju njegov ima jasnu poruku da im je jasno ko tu odlučuje i kako odlučuje. Naravno ne šalje on poruku Modriću. Ba, naravno, ili Raketiću kad je igrao, ili ovimo, to se zna kome se šalje. I naravno treba da si srećan kao trener, da si takve majstore ima u ekipu. I ne samo majstora, ti imaš Modrića koji je sve osvojio kao najbolji igrač Evrope svijeta, a on ti pretrči pata-pata sa Bekom, sa Brozovićem, sa ovim. E tu tu si srećan kao trener, da ti ne trebaš da govoriš njemu, hoćemo li, ajmo, ajmo li im te potrči, razumijem. To, je, to je jedno, i, onda da dograđuju se, recimo, imao si Mandžokića koji ti je radio, pa onda o, o, iz Hoffenajma, ovoga, Kramarić. Kramarića, pa ti dođe, pojavi ti se neko treći, pa ti se pojavi neko iz Rijeke, pa iz Dinama, pa, o, pa ono, Žao mi je, recimo, što ovaj Bruno Petković nije prije dvije, tri godine počeo da trči, pa i onda igra u, u, u Manchester, a recimo Srbija ima strašne igrače. I stvarno mnogo dobre igrače. Ali godinama se minju, te jedni, te drugi, te treći, te jedan sistem, te drugi sistem, te treći. Meni stalno se čini, ono, Srbija ide na turnir, ali u određenom trenutku svi znaju da će izgubiti da znači, će neku utakmicu, na nekoj utakmici da će izgubiti. Dok je Hrvatska u zadnja dva ciklusa, da. uključujući euro, znači ne, evo, od, od, od 2018. Da. To je već šest godina. Pa ono pitanje je hoće li je izgubiti. Znači, Zato što je... Ono sa Brazilom, ona utakmica. Da, stabilna, stabilna. je. Ja. Hrvatska je stabilna. Ali bilo ko da igra. Oni ako nemoju špicu, oni stave Kramarića. Znači ti ne znaš čovek u Bundesligu zabija već, već, već godinama. I tak stabilnosti. U Srbiju je, da li ćemo sa tri pozadnje, da li sa pet, da li sa četiri, da li sa dva, da li sa jedan naprijed, da li... I stalno se minja, nema stabilnosti. I onda a, počneš dobro, recimo, 3-4-3, 3-5-2, nije bitno kako god da, zoveš 5-3-2, ovaj... I onda se izgubi jedan, a zašto sa tri? Pa onda oni, ajmo sad sa četiri, pa sa pet, pa... Mislim, ako, ako se ostane, ako, su, ako vjeruju u 3, 4, 3, 5, 3, 2, bi, nije bitan sistem, nije bitan sistem, drži se onda toga i treba dati selektoru duži nit godina da, da, da radi, da bi nešto uspjeli. Mislim da, evo opet ću da ponovim ovo što, što je Hrvatska napravila treći, treći i drugi, da to je, to je nemoguće, nemoguće, ni, ni u snu više neko da napravi, ali ovaj ali treba da se napravi reprezentacija da ti se da ti se boje da kažu ja ovo igramo protiv vi ja ja bi se teško je, je od kod njih o gdje ni kako, kako na moli padoše ja, su slovaci e da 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 te da ne vuku iz onog ok šešira ja, ja, da kažu ja, ja. samo neni e to je kad do toga dođeš recimo onda je ta, tako je recimo uh, Dinamo došao do toga nivoa kao klub kad je govorio 2 miliona, ne, 3 miliona, ne, 15, razmislit ćemo pa onda 20. Tako je zvijezda, zvijezda došla sad do nekog nivoa gdje može da, ovaj, recimo, partizan koji je fenomenalan klub, kako neko dođe sa ponudom oni prodaju. Koji hajdu. Koji hajdu. I onda ne možeš ti više, da, ne, ne, možeš da dođeš ti do, do, do nekog nivoa. Kad možeš da kažeš ne, onda si ojačao kao, kao klub. E tako i reprezentacije. Kad ti imaš neku stabilnost, bazu, samo se nadograđuješ. Hrvatska se nadograđivala stalno. Dobru selekciju imaju, dobar izlog igrača. U HNL-u se pravi i, naravno, dijaspora koja je proizvela isto nekoliko igrača koji su se preključili. E, i radilo se na tome godinama ti si imao ozbiljne ljude u, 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 u HNL-u ovaj, e, i od Latka Markovića, pa onda Šuker toliko godina, pa ne znam ko je bio prije toga. Imaš Srebrića, gospodin, to on je gospodin Srebrić, nije Srebrić, koji je e, ovaj, godinama, godinama u Savezu, on je nekad bio u Dinamo. Tačno se znalo tamo ko šta radi. I, ovaj, i, i, dovodili, i bila je ono, tim su bili. E, ovamo je malo te ovaj te onaj nadam se da će ovaj da će da će svaka naša reprezentacija sa ovih prostora Slovenija nije lako Sloveniju dobiti iako mi mislimo skijaši ovo ono napravio je ovaj kek pa napravili su i prije toga pa igraš protiv pa je Makedonija tu pa Crna Gora pa BiH Mislim, BiH je u najvećoj krizi. Jeste, ali ovo je, svih. mislim, tragedija faliti dva, tri minuta, pet, da, da, da odeš zbog svih nas ovdje da se tereni prave, da se da, ulaže. Ja stalno navijam za naše reprezentacije. No, da, naravno. Mene niko nije bliži od ovih... Pa tako od, je, pa ovdje, šta ćeš da, neći za Austriju? E, pa ja, to, je, ali ima ono... ih i koji za Austriju naviju, da ja, ne, mogu, ne mogu ja to ovaj. Ja ovdje sve navijam za, za, za sve naše i plus što mnogo ljudi znam iz ovih reprezentacija s kojima sam igrao, s kojima ja se A tebi je još dodato drugačije. Ovaj, to da to ali nadamo se ovaj, poboljšanju svega, evo da završimo, pošto sam ga odužio. Najvažnije je da, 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 da napredujemo. Neka država napreduje brže, neka manje, ali važno je da, da, da ovaj napredujemo, pogotovo sad ovdje u, u BiH vidim da, da ide to kako, kako treba. Sad treba ovaj jedan tip, ako mogu da, da, da im kažem, ako neko ovo bude gledao, nemoj da zakasnite sa reprezentacijom da se, da se ovaj podmlađuje. Zakasiš jednom, zakasnio si deset godina. Ovaj, nadamo se dobro, da li starom ili novom selektoru koji će to ovaj i da, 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 da napredujemo kao, kao liga. Ovo, kao što sam i rekao i prije, 10 klubova var, srećan sam sa tim. Da li ću ja biti tu ili neću, nije bitno, ali ovaj važno je da da se napredu evo i ovo nekad nismo imali sad ja i ti pričamo tamo kamera ovdje kamera ovdje kamera nekad se to držalo ovako tako sve napreduje i nadamo se da će da će i kod nas sve da napreduje evo željko s tim ćemo hvala ti na... hvala i završiti hvalet lepo na sudu hvala vam hvala vam hvala vam hvala vam